Zbog tropskih vrućina ovih dana na otvorenom gradskom kompleksu sve je više posetilaca. Najveće gužve su vikendom i radnim danima posle 17 sati. Ide i preko 2000 ljudi, vikendi su nam nekako najposećeniji, mada i ovih dana sad kad su ovi tropski talasi, ali još uvijek ljudi nisu na odmorima, tako da u radnim danima bude manje. Prepodne dolaze najviše penzioneri, roditelji sa malom dečicom, što je i super da poštuju pravila ponašanja na ovim tropskim danima i da slušaju Zavod za javno zdravlje preporuke njihove koje treba da poštuju. Mislim da će sve više biti sad svi kad dođu godišnji odmori, da će posećenost biti još veća. Na ovakvim temperaturama treba poštovati savete lekara i što češće boraviti u hladovini. Imamo i tendu, imamo i suncobrane, da se skaću možda u najvećem delu dana kad je najtoplije, da se malo sklone, da ispoštujemo da ne dolazi do nekih neželjenih incidenata. Neka tako i ostane, zato je izuzetno važno poštovati pravila ponašanju na otvorenom kupolišnom kompleksu. I spasioci rade na ovoj velikoj temperaturi, svi smo mi tu i svi radimo za njihovu bezbednost, ali bih molila da nam i oni sa druge strane pomognu. Znate sami, nije dozvoljeno skakanje u bazen, ne samo zbog nekih povreda kad bude gužva, nego i zbog samog organizma. Budete dugo na suncu i kad skočite može da dođe do nekih neželjenih dejstava. Naravno, mi imamo lekare koji su od ujutru, od samog otvaranja tu od 10 do 19, ali eto, naša je nekako želja da što manje budu posećeni i da što manje imaju posla. Upravnica Nina Tošić poziva sve Piroćance i goste našeg grada da uživaju u blagodetima ovog objekta. Cene ulaznica su nepromenjene u odnosu na prošlu godinu. Odrasli plaćaju 200 dinara, đaci, studenti i penzioneri 100 dinara, za decu do 7 godina ulaz je besplatan, baš kao i za trudnice, pripadnike dobrovoljne vatrogasne jedinice i ratne vojne invalide.